14 mališana došlo je sa trenerima i predsednicom kluba Nippon iz Beograda, Tanjom Petrović, u posetu kod predsednika opštine Veliko Gradište, Dragana Milića, sa kojim su razgovarali i demonstrirali karate veštine koje su naučili u kampu. Mališani su od 21. do 30. jula na ovoj popularnoj turističkoj destinaciji, gde pohađaju drugu smenu letnjeg kampa, koji im omogućava da upoznaju prirodu i svet oko sebe, proširuju granice, unapređuju međusobnu komunikaciju i usvajaju znanja o borilačkim veštinama. Po završetku ove smene, naredni kamp će se održati u Neos Marmaris u Grčkoj pod budnim okom Tanje Petrović i Kostasa Papadopulosa, svetskih šampiona u karateu, a prisustvovat će mu i najbolji mladi karatista karate kluba VGSK iz Velikog Gradišta. Predsednik Milić je svoje posetioce prepune pozitivne energije koju su doneli sa sobom ovom prilikom počastio omiljenim slatkišem, čokoladom.